Žene koje rade u akademskoj zajednici, da u stvari postoji puno toga što je zajedničko i sa stvarima kojima što bi mogli da uradimo lakše i jednostavnije ako bi to pari razvile i obradile istraživačice Sekonsa, grupe za profesorka fakulteta FEF-a, Branka Drašković, i ne bi mogla da dobije ovakav oblik da nismo imali, da nismo dobili podršku Agencije Ujedinjenih nacija za rodnu ravnopravnost, koja se tiču akademskih radnica, i zaista mi je drago da ste danas ovdje. Hvala vam što ste me pozvali. Dobar dan svima, poštovana rektorko, drage profesorke. Nema baš profesore, ne vidim, i mislim da je to šteta, zato što mislim da rodne ravnopravnosti nema bez muškaraca, ali valjda ćemo to nekako vremenom shvatiti i popravljati. Mislim da dve stvari nemaju danas u svetu nikakvo ograničenje, to su nauka i umetnost. Nauka govori jednim univerzalnim jezikom koji nije ni politički, ni ideološki, ni socijalno dnevni, on je zaista univerzalni i može da poveže sve ljude na ovom svetu i sve kontinente, i zato jeste današnja konferencija važna i zato su žene udružene u nauci veoma važne. I drago mi je što ćemo danas početi da razgovaramo ili bar otvoriti ili produbiti, pošto o tome već dosta dugo pričamo, dijalog o tome kakav je status žene u akademskoj zajednici, sa kakvim se sve preprekama one susreću, a susreću se sa preprekama bilo kod svojih izbora, napredovanja ili prosto priznanja u svom radu. Kao neko ko se bori za rodnu ravnopravnost i naravno unutar Vlade Republike Srbije, ali nekako i van toga, ja zaista mislim da imamo puno mogućnosti koje su ispred nas, da ih možda nismo dovoljno iskoristili, da naravno statistika i podaci sa kojima se susrećemo su nešto što želimo da menjamo, ali ne zbog statistike, nego zbog zaista statusa žena u akademskoj zajednici, i normalno je da i tu postoje određeni stereotipi i određene prepreke, kao na kraju krajeva što postoje u svakom delu našeg društva kada govorimo o ovoj temi. Ali recimo jedan podatak da u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti su 90% muškarci, da u, na primjer, u odeljenju za društvene nauke, gde negde po fakultetima imamo najveći procenat žena, ali u akademiji nemamo ni jednu ženu, da u odeljenju za tehničke nauke, ja mislim da imamo jednu ženu u akademiji, a da u odeljenju za matematiku, fiziku imamo dve žene, plus 36 muškaraca. Govori i daje neku sliku o tome koliko nije jednostavno ženama u akademskoj zajednici. Kad posmatramo univerzitete, onda na čelu univerziteta od osnivanja Beogradskog univerziteta samo dve žene su praktično imenovane na čelu univerziteta, u Novom Sadu tri, ali recimo u Nišu, Kragujevcu ili Novom Pazaru od osnivanja tih univerziteta na njihovom čelu nikada nije bila žena. E sada, da li smo svi zajedno malo učestvovali u tome, sigurno jesmo, ali ja zaista mislim da je uvek pravo vreme da to menjamo, da postoje mnogi načini kako to možemo menjati, i kroz promene određenih zakona i određenih pravilnika i kroz institucije sistema koje kao takve jesu i koje treba da iskoristimo. I onda takođe mislim da, na primer, u skladu sa Zakonom o naučno-istraživačkoj delatnosti postoji nekoliko komisija akreditacionih tela gde vi nigde nemate više od 20% članica žena. Dakle, to je nešto što možda možemo kroz institucije da menjamo. U svakom slučaju, mislim da poruka koja se danas šalje, ali i ta koordinacija sa UN Women, dakle sa univerzitetima, sa koordinacionim telom, sa naučnicama i naučnicima, mislim da može da bude jedna pokretačka struja ka tome da prosto podignemo na viši nivo i osnažimo žene u akademskoj zajednici. Da ne govorim dalje o podacima o tome da žene naravno u većem procentu završavaju fakultete, ali s druge strane na tržištu rada stopa zaposlenosti u korist muškaraca. Takođe, primanja su 12-30% u korist muškaraca. Sve to govori o još uvek nejednakim uslovima za rodnu ravnopravnost, i zaista mislim da možda kroz ovu konferenciju, ali kroz stalni rad i iskorišćavanje svega onoga što nam nude institucije, te stvari možemo menjati. Tako da, drago mi je da sam danas ovde i želim uspešan rad i značajne i važne zaključke koje nadam se da ćemo uspeti u vremenu ispred nas i da realizujemo. Takođe, želim da vam kažem da je etno mreža
jedna organizacija koja pospešuje, odnosno koja pomaže ženama u ruralnim predelima Srbije, danas svima ovde poklonila nešto što su te žene radile. Mi smo na taj način zaposlili već sada za 2 godine 600 žena, tako da poklone koje ste dobili od Etno mreže, to je rad žena sa sela u našoj zemlji. Hvala.